Svaki dan ko petak, jao mama, ekipa brza metak, jao mama, ona vreba me ko gepard, jao mama, nismo nemali za leba, zato sipaj cebra. Svaki dan ko petak, jao mama, a tek nam je početak, jao mama, sa četiri strane sveta, jao mama, već sutra ne znam gde sam, zato sipaj cebra. Koliko leta me čeka, uz novu litru džeka, koliko prelepi žena. U krilo da mi sjeda jedna crna, druga plava, treća kao Adriana. U glavi mi se mata kada vidim kako mala igra. Hulala, svi sjela će smuvala, izgleda korijana, jer sija kao dijaman. Sviđa mi se lijeta, jer nije kao hiljada. Sve mi prija, možda ipak samo pijem sam. Svaki dan ko petak, jao mama. Dobro veče i dobrodošli u još jedan Čovjek Parfem show. Još jedan, a čini mi se, eto, još ovaj. Au! Šta je s komentarima? Hello, Stefano Vučić. Ljudi, iako je oproštajni, radimo ga muški. Hello, hello, pozdrav, dobroveče, Naranđe, Nauma, pozdrav. Pišite mi odakle ste, standardno, znate već kako mi to radimo. Samo da vidimo, pozdrav Zvezdare, Boris Cukić. Ćao, Borise. Dobroveče, doviđenja, live-ovima, Schweinsteiger, Ivan Janković, dobroveče, Ancevi, dobroveče adminima i svim partnerskim manijacima, desi jaco. Dobroveče svima, ovo me plaši sad, kaže Perun Panić, pozdrav iz Kikinde, desi kuću, pozdrav Viktore sa Karaburme, pozdrav, to je rekao Dejan, standardno Dejan sa Karaburme, zna se, pozdrav iz Budve, šta je s komentarima, zašto, kakvo bre oproštajni, zašto oproštajni, ljudi ovako, ajde znači na 100 lajkova, neka to bude ono, znate naše, ono, story time, na 100 lajkova ću da vam ispričam šta se dešava i eto, za budućnost ovog kanala i svega ostalog. Čačak, Bred, 20 points, Ghost, Čovjek Parfem, pozdrav iz Kovina, kaže Remix, pozdrav iz Zrenjanina, kaže David. Kakvo oproštaj, o čemu se radi ovde? Pozdrav iz Skoplja, The Great One. Ljudi, znači lupite like, na 100 lajkova ćemo da napravimo story time. Sad je li ovo realno? Ja ne mogu da verujem. Evo, 200 ljudi, nisam ni počeo ovaj live stream, znači na 100 lajkova ću objasniti o čemu se radi. U svakom slučaju, ajde, opet kažem, kao i do sada, radimo ga muške, zahvalimo sponsorima live-a, to je su sajt parfemanija.com, sajt gde kupujemo parfeme, sajt proveparfem.com gde kupujemo uzorke parfema. Šta mogu da vam preporučim odavde, da, mislim, ja bih ostao i po prošlonedeljnoj preporuci, a to je Tom Ford Bodu Žur, i naravno sajt fragrantika.com, najveća baza parfema na svetu. Samo da vidimo, večeras grmi live, čuješ se duplo kod mene, samo da vidimo, jel sad bolje ljudi? Pozdrav iz Bora, kaže Mihajlo Savić. Meni je okej, koliko vidim, 93 lajka. Okej, ovo je baš, ajde kažemo, nećeš ti niđe, kaže HMSS, hvala ti. Evo ovako. Kod mene isto ima neki eho. Samo sekund, ljudi. Sad ćemo da probamo da popravimo. Kako se sad čuje, ljudi? Ja sad bolje? Samo da vidimo. Ljudi, kažite mi kako se čuje. Samo da vidimo da li je zvuk dobar. Nije bolje, sedi eho, inače da se otvori veće. Hvala, Naranđe. Evo, prva donacija opet. Audio nikad gori, čekaj. Bolje je sad, aha, okej, sad je bolje. Okej, ljudi, sad popravili smo ga. Naranđe donirao 500 dinara, hvala ti Naranđe još jednom. Znači svako ko donira njemu, moram prvom da pročitam pitanje, inače odgovoram svima besplatno, to znate. E tako, 100 lajkova. Dobro, ljudi. Samo sekund, sad ću da vam objasnim otprilike sve. Sad čujemo dobro. Jeste čujemo sad ovako dobro, to me zanima. Preko ovog ekrana.
Samo sekund da vidimo Manoard Purple Strike. Odličan parfem. Inače, samo sekund da vidimo. Kao što vidite, nemamo ni piće večeras. Super se čuje, štediraj ništa. Ok. Dobro ljudi, samo da vidimo da li imamo, da li su svi tu. Pustite pitanja šta je u budućnosti naše armije. Aman. Evo ovako. Perun donirao 100 dinara, kaže, ako je oprošten, je donacija za sećanje. Živeli. Hvala ti. Sad ću da vam objasnim sve o čemu se radi. U svakom slučaju, evo ovako. Dakle, parfemski streamovi kao takvi jesu nešto što, u čemu ja lično uživam i volim da razgovaram sa vama. Ni jednom trenutku ne bih rekao da sam, da žalim što sam krenuo da streamujem. Međutim, primetio sam u poslednjih nekoliko, pa realno nedelja, da se nešto dešava sa mojim kanalom. I sad nisam bio tačno siguran šta se tačno dešava, onda sam razgovarao sa ljudima i kaže moja keva, suzen iz leđa pade. Zanima me ovako, ajde pre nego što vam objasnim, hoću da čujem vaše mišljenje. Start Q&A, ajde ovako, sad ćemo da kucamo komentare. Pozdrav, svi smo tu, ajde ovako. Zašto vi uživate u ovim parfemskim uživo uključenjima? Zanima me. Reću vam sve. Ajde ovako, Q&A, evo ovako. Znači sad čitamo komentare. Znači sad je isključivo tema zašto vi uživate u ovim streamu. Zapravo trebao sam da napišem zašto ste uživali. Volio bih da vidim, da malo porazgovaramo o tome, ću da kažem zašto je oprošteni. Evo, znači možete da pišete u komentarima. Zanima me zašto vi uživate u ovim streamovima. Lupite like dugme, to je zapravo na koliko smo lajkova? 260 gledalaca i 122 lajka. Ok, ovo je rekord nikad brži. Napišite u komentarima, znači, zašto vi uživate u ovim uživo uključenjima. Samo mi je zanimljivo da te slušam, kaže Dragan Stanović. Bar Buffler, učenje i razmene informacija. Slažem se, u tome ja uživam. Zašto? Zato što dobijem odgovor o parfemima i dobre atmosfere, kaže Mihajlo Savić. Marko Minić kaže, svako večer naučim i saznam neki novi parfem. Višnja, inovativnost, inovacije, druženje, zašto si parfemski ekspert i uvek gorim u live-u? Hvala. Svaki stream kida, kaže Andrex. Philips kaže, ne znam. Parfemske konsultacije su najmanji deo uživanja, samo atmosfera live streama kao i nešto najbolje što sam ikad osetio na nekom streamu. Ovo je velika pohvala. Daješ dobre predloge i širinu znanja. Aco Antonijević kaže, zato što nas edukuješ i pomažeš da odaberemo parfem, veliko poštovanje za sve što radiš. Hvala ti, Aco, i veliki pozdrav za tebe i hvala tebi što mi pomažeš da otkrivam nove niš parfeme. Vučić, od prethodno sam tu, vidimo tvoju strast, predlozi učenje, idemo niš. Ajde ovako, napišite vi, sad ću ja da dođem, pa nastavljamo dalje.
Sad se vi pitate otkud ovo. Dobro veče i dobrodošli u uživo uključenje čoveka parfema. Ovde nema sada čaše, ali moramo da nazdravimo. A sad ćete vam objasniti zašto. Pre svega, aj živeli. Dobro mi došli. Jeste poslednji, ali na ovom kanalu. Jedan, ja mislim da je Saša Dinić uzeo i napisao. Ovo je poslednji stream na ovom kanalu. Tako je. Ovo je poslednji stream na ovom kanalu, zato što od sada pa do narednog streama ćemo imati poseban YouTube kanal za streamove. Objasnit ću vam zašto, zamolit ću, mislim, prvo mnogo mi je drago, hoću da ovo, svi ovi komentari ostanu zapamćeni, molit ću Naranđu, moderatora, da uzme i da napiše link novog kanala. Od sada, svake nedelje, ne samo u 21, nego ćemo imati još jedan stream nedeljno. YouTube kanal Parfemska kancelarija. E tako, morao sam malo da u stilu Parfemske kancelarije da vas dočekam. Ovo je posljednji stream na ovom kanalu. Na kanalu Čovjek Parfem više neće biti streamova. E tako, sad ćemo da ugasimo ovo. Hvala na svakom live-u, Luka Klepić. Hvala i tebi, hvala svima vama. Ovo, kako bih vam rekao, znate kako, ja ne mogu da uzmem i da tek tako zabatalim ove live streamove. Meni je ovo veliko uživanje kao i vama. Ali primetio sam da, šta da vam kažem, pinu i poruku. E, samo da vidimo. E, evo ga. Naranđa je, samo sekund, okačio kanal. Tako da, svi se subscribeujte na YouTube kanal. Čekaj, sad je počelo, opa. Sad je počelo da koči od komentara. Evo ovako, samo sekund, evo ga, komentar. Svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija. Od sada, ljudi, ne mogu više da vas prijavim u mojoj sobi. Od narednog live-a, u naredne nedelje, idemo u kancelariju. Dakle, evo imate zakačen komentar od Naranđe. Svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija. Znači, imate sada link, već jesam, idemo. Znači, ajde idemo, sad hoću vidjeti koliko imamo, samo da vidimo ovako. Ću da vidim koliko, ljudi, od sada, šta da vam kažem, ne, stvarno, već je postala gužva, ovdje samo da vidimo. Da, ovdje je već postala gužva, ljudi, vreme je da pređemo u kancelariju, ovdje stvarno nema smisla. Samo sekund, da otvorim i ja da vam pokažem kako izgleda kanal. Samo sekund. E, evo ga. Samo sekund, sad ćemo da otvorimo. Šta? 100 subscribe! Jer ovo realno, pa vi ste najjači, ja sam bio u fazonu, ne mogu da zamislim koliko dugo će trebati ovom kanalu da dođe do 100 subscribera i to se desilo bukvalno u sekundi, okej, okay. Ovo mi je mnogo, sad ste mi stvarno ulepšali večer, samo sekund, sad ću ja da otvorim kanal, idemo bre, Parfemska kancelarija, ovdje ne znam da li će da budem baš parfemski advokat, ali neću da isključujem. Samo da vidimo, evo ga, ljudi, dobrodošli u Parfemsku kancelariju, znači evo ga logo, evo ga 100 subscribera, kakav mora, ovo mora slikam. Znači u live-u smo stigli do 100. Wow, ljudi, hvala vam na ovome. Znači, od sada, Parfemska kancelarija, svake nedelje, tu ćemo da časkamo. Ja ću vam, naravno, podsjećat ću vas da znate i u buduće, ali postoji story već. Pozdrav, gola voda. Znači, od sada na YouTube kanalu Parfemska kancelarija uživo uključenja, da znate. Evo vidite, znači imamo ovdje jedan lep Krida Ventus, ovdje lepo piše glavni kanal Čovjek Parfem. Evo vidite i ovdje streamove, prethodne, čisto da možete se podsjetite ko hoće. I to je to. Dakle, roknuo sam story, ljudi, da znate. Hvala što brinete. Brate, samo što nisam zaplakao, još ni 1. aprila već ovo radiš. Ljudi, ja nikad do sada nisam odradio prank za 1. april, ali bukvalno nikad. I malo se kajem, možda možemo da počnemo da uvodimo tu rutinu. E ovako,
Ajde da počnem joj odmah sa pitanjem. Je li bila neka, već, se, već sam se subovao na kancelariju. Evo ga ovako. Alan Turing, promašio sam Alanovu donaciju, hvala ti brate moj Alane, kaže, odgovor na Q&A, uspavljuješ me svake nedelje. Ok, hvala ti. E vidiš, ja imam youtubere strane, recimo koje volim da gledam i koji su onako, isto ovako kao ja, ono talk show, samo što recimo ja to gledam za geopolitiku, to je totalno nebitno sada. Hoću da vam kažem da ja imam rutinu tako svaki put kad odem pred spavanje, tako, doduše oni live-uju, kod njih je podne, a fazom kod nas je ponoć. Uspavam se ko beba, tako da ovo mi jako drago da čujem, ide da se isplače. Dobar je, dobar je. Za malo ljudi. E, šta da vam kažem, znači prosto moralo je tako da ide, ja mislim prelaziš na kick. Pazi, nije isključeno da ćemo preći jednom trenutku na kick, ali eto. Šta kažeš za Born to Stand Out kuću, kakvi su favoriti? Evo ovako, da odgovorimo prvo Vukašinu. Evo ovako, Bata je meni poklonio ovaj parfem, vlasnik brenda, Drunk Lovers, i moram da vam kažem, jel to gledaš Hasana? Nije Hasan, brate, gledam Salt Cracker, Salty Cracker, elem, tako zove beš? Salty Cracker, da, mislim tako jeste. Elem, u svakom slučaju, šta hoću da kažem, gal će da grži, grmi kancelarija, nego šta, brate, pogledaj kakav je parfem. Inače, brend se zove Born to Stand Out, znači rođen da se istakneš, pogledajte kakva je bočica, ovo moram da vam pokažem. I ono što me oduševilo, što i dalje ne mogu da verujem, evo ga, bam, vidi ga, pijani lovci, šalim se, pijani, ovi, kako se zovu, ljubavnici. E sad, ovaj parfem me podsjeća na jedan jako poznati, ali to ću da vam kažem posle. Šta kažeš o Paris Corner Chaos in the Ocean, jak ko Mega Mare i isti mirisno ko Mega Mare. Pozdrav Vučiću. E tako, samo, je li meni ostao pinovan komentar? Naranđa, ajde, ti rokni ponovo, rokni ponovo onaj kao, čekajte, jel mogu ja zapravo to da, stavim samo sekund, mogu ja da stavim ovde komentar, samo sekund, pozdrav Jovane iz Zapatina. Novi kanal, svi subscribe at parfemska samo sekund, parfemska kancelarija. E, samo imamo, a neće, neće, dobro, evo, pinovaću naranđin komentar, pin message, čekaj, au bre, ali me muči ovaj. Ljudi, moram po Tito kupim nov komp, ovo više nema smisla. U svakom slučaju, eto, evo ga, novi kanal za streamove, to je to, ljudi. Moram da vam kažem jednu stvar, znači prvo pričat ćemo o ovom Niš parfemu naredne nedelje, ono što mi je neverovatno jeste priča kako sam se upoznao s ovim čovekom, a inače Bata iz Južne Koreje, Južne Koreje, i došao je, bio u fazonu, vidi, ja jako cenim što si ti došao da pričaš sa mnom, kao, ja sam rekao, ajde snijemo nešto za moje pratioce, ako bi želao da im se obratiš, pošto, ono, veruju mi gotive sve što ja gotivim, a meni je ovo strava, hajde da pričamo. I on kaže, kao ja ne radim intervjue, ovo će biti moj prvi intervju zapravo. I ja, a pazi, stvarno nemaš intervju za tim likom koji napravi ove perverzne parfeme, ne postoje i intervju njegovi na ovom, na YouTube-u. I stvarno ja sam tražio da vidim kako izgleda čovek, da znam što da očekujem. Da li neki sumrvaš, da li neki mršavi, na kraju ispade mršavi. Tako da eto, pozdrav bratio, sad sam ušao. Imaćeš, Viktore, zasvire nešto. Biće i sviranje na kraju, ali zapravo ja sam, samo za bakšiš sviram, ne mogu za džobe. Tako da eto, šta ću da vam kažem. Tako da, i kaže mi, slušaj, ja kažem, dobro, drago mi da imam prvi intervju sa ovim, kako se zove, tim Baticom, Yuan Lim, to jest ne, kako se zove čoveče, zaboravih, Jun Lim, tako se zove, i rekao, ali kao on kaže, vidi, ja neću ni da snimam više intervjue, nego tek kada budem pričao sledeći put s tobom, to će možda biti moj drugi intervju, ako ne budem uradio intervju više, to je to, iako, brate, čime sam ovo zaslužio. Tako da, taj video najvjerojatnije ide sutra, samo da znate. Onda, šta možete očekujete naredne nedelje? Au, ljudi, znači, kad sam video 1000 i nešto glasova da radim recenziju za ovaj parfem, to je to. Zahvaljujući Marku iz Rusije koji mi je donao ovaj parfem, veliki pozdrav još jedan za Marka,
imat ćete recenziju ovog parfema, to jeste Jean Paul Gaultier Paradise Garden. Lebo. Evo ovako, zvončica, balončica, Another 13 ili Santal 33, zvončice isključivo Another 13. Sveži, nosivi i šanse da te boli glava od njega su mnogo male, što ne mogu da garantujem za Santal 33. Koliko su sliči Detour Noir i Leighton? Evo ovako, ja sam pre neki dan nosio na rođendan Al Haramein, evo ga ovaj ovde. E, ovo moram da vas pitam, znači ovo sam sad video da se pojavilo na Parfumani, ono, skoro, Giardini di Toscana Bianco Latte. Ko je fora s ovim parfemom? Pošto toliko pitanja dobijam za njega i svi su u fazonu hype, pogotovo žene, objasnite mi, pošto ne kapiram. Detour Noir, evo ga. Detour Noir, noći sam ga pre neki dan rođendan, ljudi, znači, ne mogu da kažem da je kao Leighton u smislu performancija, ja kažem ovo traje, ne znam, 8 sati, Leighton traje 12. Ali mirisno, pogotovo u dry downu, znači svako ko je probao pored mene, bio u fazonu, brate, to je to, ja se totalno slažem. Evo vam ga Leighton za 50 evra. TikTok ga izreklamirao. Šta se desilo na TikToku? Ne kapiram. Šta kaže, kakav je silhouette shade, kaže Ognjen Petrović. Vidi, ja sam ovaj parfem probao davno, i mogu ti reći, ovo ti je bukvalno, evo ti čak i piše, Silent Mountain Water, znači bukvalno, znači otvaranje mu je onako zanimljivo, prvih 5 minuta nije kao Silent Mountain Water, nakon toga isto, i po mojoj proceni, pazi, poprilično jak, ne znam koja je fora sa ovolikim popustom, ovo bi realno mogao da uzmem da, ako mu uhvate, otkud znam, u nekoj situaciji da moram da dam parfemčić, ovo je recimo, ovo je dobra cena za ovaj, kao znak pažnje. Evo ovako, Perun Panić donira 100 dinara i kaže, kad častiš u Niš Bajo, uskoro će doći u Niš, moja preporuka je u naredne 2 nedelje. Zvončica, balončica, odgovorio sam na pitanje zvončice. Jean Paul Gaultier Elixir ili Jean Paul Gaultier Le Parfum, kaže Demir Stajki. Vidi. Elixir. Elixir je još jestivi, još slađi, i ako već idemo u slatke, idi, ono, dajmo ga na maks. Filip Par kaže, Armav, Clone Tiger ili Turahi Blue? Inače, znači, ono, pogledaj, brate. Došao je odmah u najprodavanije, naravno. Svi hejteri koji su bili u fazonu, ma daj, prevara i tako dalje. Ljudi, šta da vam kažem, sedite i učite. Znate koliko mi se ljudi javilo koje je kupilo Odyssey Tirant, i svi su bili u fazonu, brate, nikad nisam pogrešio kad sam te poslušao, na slepo. Brate, ko je najbolji asistent za kupovinu parfema na Balkanu? Da vas čujem. Tako je, čovjek parfem. Od sada, znači naredne nedelje, još jednom da ponovim, novi YouTube kanal za live streamove, nećemo više raditi streamove na ovom kanalu, novi kanal jeste Parfemska kancelarija, imate ga zakačenog u komentarima ovde, naranđen komentar je pinovan konkretno. Ganimed ili Hadživa Tix, kaže Stefan Teovanović. Naravno, isključivo jedan jedini, samo imamo da li ga ima ovde. Marc Antoine Baroa, Ganimed, zauvek. Roman, ud satin mud mišljenje, po meni najseksi muški ruž. Brate, ne mogu da kažem baš da je previše muški sa ružom. Evo, već počeo da prepliče. Možda je to vreme, možda je to znak zapravo da treba da nazrevo. Ljudi, živeli za Parfemsku kancelariju, novi YouTube kanal gde ćemo da radimo streamove od naredne nedelje. Aj, živeli. E tako, znači nema više ni čaše. E tako, kojih 5 parfema ćeš uvek kupiti kada ih potrošiš? Bart Baffler. Odlično pitanje, ali pola streama bi oduzelo da ti odgovorim. Tirant ili Turahi, Filip Park, vidi, i jedan i drugi su strava, i jedan i drugi su jaki, ako gledamo po bočici, Odyssey Tirant. Pritom, koliko se sećam, Turahi Blue je bio tipa skoro 60 evra, ovaj je, i to za 90 ml, ovaj je za 100 ml 44 evra, ovaj je realno bolja kupovina, ako gledamo isplativost.
Ađmal Silverschade, Saša Dinić. Respekt za Sašu Dinića, zato što je on jedini pogodio o čemu se radi pre nego što sam rekao. Znači, novi YouTube kanal, Partijska kancelarija, zapratite svi, samo da imamo koliko sad imamo tamo, koliko sad imamo tamo pratilac. Znači, bili smo na 100, ali da imamo koliko sada imamo. Sada imamo u Partijskoj kancelariji 146 ljudi. Ljudi, to je sve što mi treba. Znači, hvala na ovako brzoj reakciji. Znači, od sada, kažem, nećemo imati tamo streamu, imat ćemo samo ovde, da znate. Brate, Luka Klepić, brate, šta kažeš za Mancera Oud Vanille, po meni jedan od boljih Oud parfema za zimu. Slažem se. Vidite ovako, ljudi, ako neko traži izuzetno znači jak parfem kao što su Instant Crush, Red Tobacco, a da neće da fura ta dva parfema, jedina moja preporuka je jedna, ajde kažem, unikatnija Mancera, ili recimo ovi što ne znaju da kažu Mancera, pa kažu Mancera. A šta sam rekao, ljudi? A šta sam rekao za ovaj parfem? Ljudi? Aj, živali još jednom. Kogod da ima piće u sebe. Znači, šta smo hteli da kažemo? Da, naravno, French Riviera nema je, okej. Okay. Jesam ja to vidovit? Ili možda nešto znam? Udvani. Brate, znaš šta, mislim da ću za ovu zimu da kupim ja ovaj parfem. Jer ovo je recimo jedno od Mancera iza kojih mogu da stanem. Ima mnogo Mancera, mnogo su svašta pravili. Ovo je jedna iza onih koje mogu stati. Ovo je jedna iza onih iza kojih mogu stati. Ajde sad pravilno, patali sok od meda više, dosta si pio. Parfemski kancelar. Parfemski kancelar, yes sir. E, ovo mi se dopalo da vidim. Luka Klepić, u predak mi stigao French Riviera, verovatno zadnji, bukvalno. Evo, znači, šta ti kažem. Sve mi su French Riviera Mancera, da li da kupim za leto? Da, kupi za leto, ali ne znam da ćeš da nađeš. Ađmal Silverschade za koje vreme? Za leto i za proleće, ali meni više za leto. Ovo moram pričamo Saše Dinića. Kaže, brate, uzeo Flavin Lampression na tvoju preporuku. Čuli smo se već, nikad bolji blind buy, neka preporuka za sveži citrusni parfum do 50 evra. Vidi ovako, znači još jednom da obnovimo gradivo. Samo da imamo da li je imao ovde negde. Evo ga, Flavia Lampression. Ja imam dve boce ovog parfema, ljudi, i ja, u bilo kom momentu čujem da se ovaj parfem gasi, kupit ću još dve. Da mi se smuči, hoću da podrigujem na Flavia Lampression. Toliko je lep i toliko za malo love, 46 evra, možeš, brate, da mirišeš kao gospodin. Pazi, isto važi za Flavi Elite. Inače, Saša, evo ti prati, znači imaš Flavi Elite kao drugu varijantu. To su mi bukvalno dva must buy parfema, dva bengera za leto i za proleće. Naravno, od incidenta u pošti, a vi koji ne znate imate moj YouTube kanal da pogledate, evo možemo čak i da pokažemo za one koji nisu videli da posle live-a pogledaju, znači evo ga video ovde. Parfem koji je komentarisalo, evo ga, jel ga vidite ovde? Parfem koji je komentarisalo pola pošte. Evo ga ovde, 6600 pregleda 6 dana pre, ok. U svakom slučaju, eto, to vam je priča o incidentu o ovom parfemu Armav Tirant, gde se desio, ček sam imamo koliko imamo sad pratilaca na parfemskoj kancelariji, koliko imamo sada? 157, to je to, brate, to je to. Što se mene tiče, eto, znači još jedno da znate svi koji ste sada uključili, Parfemska kancelarija je novi YouTube kanal gde ćemo raditi streamove od naredne nedelje, od sada, znači ovo je posljednji live stream na kanalu Čovjek Parfem, bilo mi je lepo da se ne ljubimo, idemo sad na drugi kanal, jer nema mesta, ljudi, moramo da pređemo u kancelariju ovde, sad više u mojoj sobi nema mesta za sastanke i konsultacije. Pri ruci mi je Red Label,
Znak da se olindram, Perun Panić. Hvala ti, brate, na donaciji za 100 dinara. Ajde, možemo nazdraviti u isto vreme. D, kaže Flavije Elit ili Flavije Lampression. Oba. Oba. Aj, živjeli. Mm. Volim ove sokove, pogotovo ove od meda. Karolina Geriza. Koji parfum za leto, Klub Denici Jaž ili Nautica Voyage? Nautica Voyage, to je Nautica Voyage, jeste jako prijatan parfum, zato što ima notu krastavca u sebi. Kad kažeš krastavac, mene automatski to asocira na neki spa momenta gde se ti opuštaš ili recimo na kremu za sunčanje. Tako da njega ti preporučujem svakako, ali ako govorimo o komplimentima i performansama, ja sećam, prošle godine sam nosio u Španiju Sijaž. Ljudi, znači ne može da ga spere ni sunce, ni znoj, ni slano more, ništa. Ali ništa. Znači, recimo nešto što bi sad nosio na leto jeste Odyssey Tirant, mada plašim se da me ne bi zaustavili na carini i pitate li, dečko, šta ti šljunkariš ovo, hteo sam kažem kljunčariš, ali dobro. Gotov sam. Ljudi, previše sam se opustio. Flavia Lampression, 46 evra i 44, brate, 46, 44, znači 90 evra. Realno, brate, za 90 evra kogod da gleda neku ekipu da napravi za leto, moja topla preporuka, znači, pazi, kad ja koji imam, ne znam, preko 200 niš parfema, ja nosim ova dva u većini slučaja, onda to treba ti kaže nešto. Zdravstvuj, brate, DV. Hvala, brate. Evo ovako. Samo da vidimo. Guerlain L'Homme Extreme za leto, pita Philips, nikako, brate. To je parfem za jesen zbog sočne note badema koju u tom parfemu slatka da možeš da jedeš kao likir od badema. Kaluđer 1.2.3 kaže, kakav je Prada L'Homme Intense? Taj parfem ti je isključivo za zimu za minus temperature, ne bi ti preporučio da uopšte sad razmišljaš o njemu. Što laguje stream? Brate, nemam pojma. Zato što mora kupim novi komp. Izvinjavam se i tebi i svima. Bitno je vi da mene čujete. Šta mišlja o Mansera Jardin Exclusive, kaže Vuk Pavićević. Vidio ovako, Vuče. Taj konkretno parfem od Mansere jeste jedan koji nisam gotivio u startu, ali sam počeo da ga gotivim kasnije i sada mi je simpatičan. Miriše kao erba pura, samo beast mode i Relon jeftiniji od Kirketa i od Erba Pure i od svih, a nije ni za jotu slabiji od njih. Bacite like, dame i gospodo, kaže Stefan Krstev. Slaži se sa Stefanom, lupite like dugme. Ali koliko smo lajkova sada? 164. Idemo na 200 lajkova, ljudi. Znate ono naše standardno. Brate, može mišljenje o Jo Malone, Wood Sage and Sea Salt, Petar Pavićević. To je najprijatniji unisex parfem za leto koji postoji, čini mi se. Ja sam ga imao i ako hoćeš nekom da kupiš kao poklon, oduševit će se. Prada L'Homme za posao, Unknown Echo. Da, lagano. Je li on za leto, Vuk Pavićević? Samo za clubbing, Vuče. Nikako nemoj da noćeš ovo kada bane sunce i kada grane, veruj mi, neće ti biti do života koliko jak. Da li French Riviera discontinued ili opskrba kasni? Nema ga nigde za nabaviti. Slovenija, Bosna, Hrvatska. Vidi ovako, ko je to pisao? To je Bart Buffler. Bart Buffler. Ja sam rekao pre 4 meseca da će taj parfem da bude hit na leto. Niko nije pričao o njemu. Niko. Pogledaj sad. Ne znam šta se dešava, u svakom slučaju ispada, znaš kao, da li ja radim za Manseru? Ne. Da li se razumem u parfeme toliko da mogu ti kažem šta će dobro da se prodaje? Da, zato me i pratite i lupite like dugme, ljubi vas brat, idemo dalje. Viktore, mišljenje o Afnan Modest Une, Ivan Panescu. Šta je to je? Afnan Afnan Modest Une. Modest Porom. Ha, evo ti. Dior Sauvage EDP klon. Nisam ga probao. Ali ako neko bude nosio,
Jao, vidiš to ima cirkon. Vidi ga. Vidite cirkon gore, strašno. Šta ti je, vrate, Arma Klavdovic napravio, nevjerovatno. Bar Buffalo kaže, probaj Cosmic Pepper. Velika mi je želja da probam Cosmic Pepper. Kengur BiH kaže, Viktore, uzao sam instant crush, zanima me da li je previše ženski, još mi nije stigao. Nije previše ženski, to je definicija unisex parfema, baš sam juče pričao sa mojim bratom Vasom. Nemanja Bogdanić, Mancera Jardin Exclusif je klon Sergio Facenta, to je stranijeg Sospiro Acenta. Pa ne mogu da se složim s tobom. Baš je isti kao Erba Pura i Kirke. Da vidio Cool Water, EDT, mišljenje Trajnost Taura. Malo je isfuran parfem, zato što više mi je jedan od onih parfema, gde je Davidov? Jedan od onih parfema, ono, kao definicija ćale parfema, ništa loše, pritom, pazi, evo, ovo mi je neverovatno bilo. Znači, 125 ml košta 50 evra, 200 ml košta 7 evra više. Ko će da kupi 125 ml? Niko. Nešto za clubbing leti po mogućnosti što jače, triske. Morate da mi kažete do koliko evra, zato što možemo da gledamo i parfeme do 300 evra. Zašto je oprošteni stream Mirza Janović? Mirza, nisi došao na početak streama. Oprošteni stream na ovom kanalu. Zaprati YouTube kanal koji ćeš sada vidiš na ekranu. Zove se Parfemska kancelarija. Svi zapratite Parfemsku kancelariju, zato što je ovo poslednji live stream na ovom kanalu. Svi streamovi u buduće će biti na Parfemskoj kancelariji. Zašto? Ljudi, nema mesta više u mojoj sobi, vreme da pređemo u kancelariju. Evo, čak i piše. Samo da imamo. Parfemske konsultacije uživo svake nedelje u 9 sati na ovom kanalu. Treba se kažem svaku nedelju. Dobro, ajte, ispravit ću posle. Pazi ovo, vidite, ljudi, malo sam se izložio. Pazi ovo. Autor i voditelj Viktor Mihajlović, to je čovjek parfem. Pa, brate. Evo ti, youtube.com et parfemska kancelarija. Dobro. 175 subscribera. Je li to bilo? 175 subscribera. Ljudi, je li to to? Svi zapratite parfemsku kancelariju, idemo na 200 ovaj, pratilaca sada. To je to, 178. Svi zapratite kanal parfemska kancelarija, imate ga zakačenog na vrhu u četa. Alan Turing, donira 250 dinara i kaže, je da li si probao Yves Saint Laurent Myself, po meni tri popularna pomešana u jedan. Jeste, slažem se sa, samo vidimo da li ga ima ovde. Myself. Evo ti ga. Evo ti. Znači, Yves Saint Laurent Myself, MYSLF. Ovo je meni definitivno Yves Saint Laurent YEDP plus, aj kažete mi vi šta, na što vas podsjećam. Šta mislim o Monsera Tonka Kola, Miljković? To ti je, Miljkoviću, najslađi i najbolji slatki Monsera parfem koji imaju u ponudi, aludira malo na Rođa Enigma, inače, ono, znamo već, tata od parfema. Zapratite kanal Parfemska kancelarija. Ajmo svi sub na oba kanala, idemo na on do 100k. Dobro, nećemo sad do 100k, ali polako, polako, ne žurimo nigde. Sovaž, dobro, Alan Turing, Sovaž, ja sam isto htio da kažem Sovaž i još jedan. Dejan kaže, Toni, inače svakako hvala ti na donaciji, brate, inače dobar parfem, ali stvarno, ljudi su hejtovali, moram samo da prokomentarišem malo. Znači, ljudi su hejtovali ovaj parfem, ako mene pitate bez razloga, samo da bi hejtovali, hejt radi hejta, ovo je odličan, puderasti, dopadljivi parfem za kancelariju i za svakodnevne prilike. Znate, za one ljude koji imaju jedan parfem, e, ovo je za njih. Ako kupujete njima parfem na poklon ili šta već, uzmite im ovo. Viktore, priča mi o Le Beau Paradise Garden, ljubim te, kaže Vuk Lutovac. Evo ti, brate. Pazi, zapakovan, sve full. Ide naredne nedelje full video na YouTube kanalu Čovjek Parfem. Preporuka, neki sličan parfem Nikos Kalčer EDP, sličan i po performansa i po mirisu Mandov. Mandove, brate moj, evo ovako. Kada govorimo o Nikos, pa evo ti recimo,
ovaj, ja bih rekao ovaj. Iron Fodisi Tirant, zato što je sad, ono, krenulo totalna ludica za ovim parfemom, ali, šta imamo isto kod ta dva parfema? Puderasti, citrusni i dobiju komplimente. To su mi tri karakteristike i Nikosa i ovoga, zbog toga, eto, zbog toga preporuka za Armaf Odyssey Tirant. Mile, lajuka vam mišljenje. Ne znam tačno koji je lajuka, ima i gomilo. Neko mi je spomenuo, Viktor, šta da kupim Blind Blind za leto do 110 evra? Uf, to je zeznuto pitanje, jer mi sad uvalio još kosku, ali verujem da će se ima značiti pa ću da odgovorim. Nisam probao Tomislava ništa od Zare, zato što ne stižem da odem u Zaru. Evo ovako, cena do 120 evra, ajde. Ups, ne do 1200. Šta sam uradio? 120 evra. Hop. Evo ga. Do 120 evra sortiraj po skuplji prvo. Znači, šta bi čovjek parfem kupio? Sad je šteta, znam je što nemam nekog... Ako neko hoće da se bavi klipovanjem, ovaj, kako se zove, klipovanjem za kanal Parfemska kancelarija, da bude pripravnik, neka se javi na @eaudeviktor Instagram da ga zaposlim. Ja ne mogu u Bosni nabaviti Tirant. Brate, ne znam da je u Bosni da nabaviš. Ajde ovako, znači, šta čovjek parfem bira za leto, za blind buy, znači to je pitao Bata, blind buy za leto do 120 evra. Evo ovako, prva stvar. Imam Gabbianco Latte, predivan parfem, ukratko zvončica bolančica. Njegov opis bi bio zemlja najlepših slatkiša, trajnost je mnogo duga, nemam reči, a o komplimentu da ne pričam, sam na 33 na Another 13. Zvončice, odgovorio sam ti, Another 13 uzmi, zato što te neće gušiti i prijatan je. Santal 33 guši i to je to. Hvala ti još jednom na opisu za ovaj Bianco Latte, nisam ga probao. Ne znam da li da kupujem, pošto je ženski parfem. Evo, dakle, prvi parfem koji bih odgovorio, znači samo sad da odgovorimo na pitanje, koji parfem za blind buy do 100 evra za leto? Prvi jeste Acqua di Gio Parfum 125 ml. Institucija. Znači, opet, 114 evra. Ovo je definicija morskih drvenih parfema, znači drveni i morski. Malo puderast, sovaž bih preskočio, to je ono, nešto što uvek možeš da uzmeš. E sad, za leto nije, mislim, jeste za leto, ali nije za blind buy. Dior Fahrenheit toaletna voda, ja bih ga kupio sa ovim znanjem i iskustvom koje imam. Blind buy za 120 evra je Diorom Sport. Može Diorom Sport, mada, recimo, Prada Luna Rosa Carbon, ovo je definicija blind buy parfema za leto. Nasomato sad onaso, kaže gola voda. Komentar za Tom Ford Woodward, Zoran. Zorane, taj parfem, nažalost, nisam uspeo da vidim ženu koja će da ga pohvali. Slan parfem, meni je cool, drvenasti slani parfem za muškarce, ali ne znam zašto žene ga ne vole, ja ga volim, iskreno. Jel može da muškarac donosi Val Cherry Mancera? Može sve. Može sve. Sve čekaju me na rođendan, ja mislim jedan ili dva parfema najbolje od drugarice, to je najbolje, ne. Čekaju me za rođendan, ja mislim jedan ili dva parfema od dve najbolje drugarice, to ima da bude najjače iznenađenje. Odlično, neka bude, a šta si pitao, Perune, nisam ukapirao. Ljudi, samo, znači, završimo, odgovorit ću svakome, ali ne smijem da skrećem sa teme. Znači, do 100 evra blind buy, Prada Carbon, po mom mišljenju, obavezno. Jer znam da ovo vas mnogo zanima, tema, ono, šta kupiti do 100 evra za leto, da kida. Tom Ford Bodu Žur, ako voliš aftershave parfeme, obavezno. Tom Ford Bodu Žur institucija. Idemo dalje. Acqua di Gio EDP, odličan, isto može blind buy za leto. Samo da idemo dalje, ovde ne bih. Acqua di Gio Profondo, naravno da možeš blind buy, isto 125 ml, 99 evra. Međutim, ja sam pričao na prošlom streamu, meni miriše previše normalno, prosek muškog parfema, kao recimo Yves Saint Laurent YDP.
Bergamoto di Calabria. E, to je recimo nešto što bi mogu da uzmeš zanimljivo za leto. I naravno, ako hoćeš za leto za clubbing, jak parfem, a da je svež, Yves Saint Laurent Y Le Parfum, evo ga ovde dole, 96 evra za, koliko je to, 100 ml. Eto ti. To je bio odgovor na to pitanje. Sada imamo donaciju od Miss Mića, od mog brata Dragana. Kaže, da se ne štekam, na zadnji stream, evo jedan donation. Dragane, zadnji stream na ovom kanalu, svi zapratite YouTube kanal, koji se zove Parfemska kancelarija, zakačeni u komentarima. Evo, vidite, sad imamo 178 subscribera, idemo na 200. Idemo na 200. 200 je naša cifra. Koliko smo sada? 188, znači još 12 pratilaca imamo da popunimo kancelariju trenutno. E tako. Dakle, gde smo stali? Jedan donation. Da, znači, od sada streamovi na YouTube kanalu Parfemska kancelarija. Kod vašeg parfemskog advokata koji će da vas štiti ako ne dobijete kompliment. Ok, e tako. Born to Stand Out, koji ti je favorit? Miss Mitch. Evo ovako, Miss Mitch. Znači, ovaj sam dobio na poklon od Bate, Drunk Lovers. Jako zanimljiv, zato što mi miriše na mešavinu, pa i sad ovo. I kakva mešavina? Spice Bomb Extreme i Arabian Stonka. Jak je, ali nije napadan kao ni jedan i drugi. Prijatni Arabian Stonka i Spice Bomb Extreme. Topla preporuka. Sada ću da vam pokažem da vidite taj brend. Idemo naravno na Fragrantiku. Born to Stand Out, jedna reč. Evo ga. Znači, naravno, na sajtu Fragrantika imate apsolutno sve parfeme koji su ikada izašli. Evo vam. Cela ponuda ovog brenda. Evo ga moj Drunk Lovers. Evo ga ovde. Ovaj, ajde da prokomentarišemo na brzinu. Angel's Powder. Onako. Jao, to je bešno. On miriše na lak za nokte. Da. Ovaj miriše na lak za nokte. Samo se setimo. Dirty Rice je interesantan. Miriše mlečno. Fig Porn miriše kao dobra varijanta Diptik Filosikos. Indecent Cherry miriše kao usavršena varijanta Tom Ford, Tom Ford, kako se zove? Tom Ford, Lost Cherry, ali samo usavršen, iskreno. Mad Honey bi volao da probam, toga nije bilo. Nana Topia, to mi je omiljeni parfem, ljudi. A znate zašto? Pogledajte ovo. Znači, brand se zove Born to Stand Out. Nana Topia, znate zašto? Pogledajte vi note ovog parfema. Pogledajte sliku ovog parfema. Pogledajte vi, znači, karamela i nana. Nana, bože, banana. Eto šta priča. Puno nazdravimo. Ljudi, aj živjeli. Matija Karavla, Liu Joe Divine Poppy kao poklon za 18. rođendan. Najlaganije. Odlična kupovina za rođendan. Arm of Milestone pita FC. FC, mogu ti reći da ti je to pa realno najbolji muški parfem, mada unisex parfem realno sa lubenicom. Elem, zašto volim ovaj parfem? Pa brate, ima notu. Pazi note. Rum, muskatni orašić, cimet, karamela, hleb, banana, ali ljudi, stvarno se osjeća hleb, ne zezam se. I to, vidite ovaj hleb, ono, sa onim zrnevljem, oni za ove buržuje hleb. Taj hleb. Fantazije. Fantazije od parfema i neki oranog snota. Ok. Tako da, eto, Dragane, to su mi oljeni parfemi. Da li bi je bilo još donacija umeđu vremenu, da sam nešto preskočio? Još jednom, ljudi, moram prvo odgovoriti na donacije. Ako ne odgovorim na donacije, dobijam bananu ja od YouTube-a. Samo da vidimo. Evo ga, ITS Motors, veliki pozdrav za mog brata ITS Motorsa, koji se bavi kodiranjem automobila, odnosno koji personalizuje vaše automobile.
E tako, ja sam personalizovao svoj parfemobil, džabe sam ga personalizovao, jer koliko god da ga personalizujem, vi me uhvatite na Instagramu, slikate me i onda moram da vam šaljem dekante, što je sasvim okej, okay, ja sam srećan s tim. Još jednom, znači, ko me vidi u gradu, neka me slika, neka me taguje na Instagramu @čovjekparfem i dobija uzorak od mene. E tako. Mismić, dobro ime. Hvala ti, brate. Ajmo vidimo koliko imamo sada. Da li smo skupili kvorum na kancelariji? Znači, svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija. Od naredne nedelje tamo ćemo imati uživo uključenje. Evo ga na ekranu da vidite, ljudi. 206! Yes! To je to, ljudi. Najjača institucija na Balkanu, bio. E tako. Laju, kao vam puro mišljenje, Mile. Mile, ako imaš priliku da kupiš taj parfem, kupi ga odmah. To ti je jedan od... to je zapravo najbolji Rasasijev parfem koji miriše isto kao Tom Ford Tusker Leather i bolje. E tako. Dario Mecanović kaže ovako. Mišljenje o super Z parfemima. Uzao sam The Wolf i Memories Gold, napokon stignem live gledati, a ne na poslu dan kasnije, pa da mogu pitati nešto. Ok, Dario, hvala ti na donaciji od 5 evra. Znači, još jednom, kogod donira, ulazi u klub donatora, odnosno postaje simpatizer Parfemske stranke Srbije. Možda sam tako mogu nazvati YouTube kanal. Neću, ajde, nebitno. U svakom slučaju, postaje simpatizer i kada budem pravio giveaway za donatore, bit će poseban parfem. Dejane, odgovorit ću za Toni i Omi. Samo da odgovorim prvo na donaciju. Znači, Viktor, lep pozdrav, kaže baby, još se radim što je među Dolce & Gabbana Intenso i Luna Rosa Ocean, pričaj mi. Zavisi šta voliš, ako hoćeš malo zrelije parfeme, onda uzmi Intenso, ako hoćeš više svež parfem koji miriše kao si se istuširao, onda uzimaj Ocean. E tako, samo da vidimo gde je to meni, da, evo ga Dario, dakle da vidimo, inače veliki pozdrav za sve ljude koji gledaju moje YouTube nastupe preko snimka sutradan u ponedeljak na poslu. Volim vas, znam da vas ima mnogo, znam da volite da me gledate na poslu, ja vas volim, ne mogu da vam opišem koliko meni ulepša dan kad čujem da me neko kaže Viktore, gledam te na poslu ujutru. Žampko ti je lepo, će svi nositi ovo leto. Ne verujem, možda ovaj lepo Paradise Garden, možda. Elem, na fragranti smo kucamo Super Z. Super Z. E, ljudi, jeste vi probali ove parfeme? Ja ne znam gde da ih probam. Ali viđam da strani influenceri s kojima se pratim na Instagramu razvaljuju od hajpovanja ovoga. A evo ko je najpopularniji. Znači, opet na fragranti smo, tu možemo uvijek da vidimo evo, by sortira i po popularnosti. Super Zima Roko. Šta kaže on? Kupio sam Memories Gold i uzao sam The Wolf. Ha, evo ga, Memories. Okej, konjak, sandalovina, cimet, to mi već vuče na neku enigmu. O, dobro, ovde kaže Angel Share. Okej. Pošteno. A koji si još uzeo? The Wolf. Ja, je li ovo po nekom borcu rađeno? A, jeste. Hussein Erdogumus, šta god. Uništio sam mu ime, ne znam da pročitam. A ne, nije, to je parfimer. Ok, izblamirao sam se. Miriše kao Tuscan Leather, Ombre Leather, okej. Okay. Aj baš javi kakvi su parfemi, Dario. Hvala još jednom svima ljudi zašto oprošteni zmaj. Ajde opet, znači da ponovim za one koji ste tek sada uključili. Ljudi, ovo je poslednji YouTube Čovjek Parfem show na kanalu Čovjek Parfem. Od naredne nedelje svi imate u pinovanim komentarima, Naranđa je napisao, novi YouTube kanal Parfemska kancelarija. Nema više mesta u mojoj sobi. Od naredne nedelje na live streamovima prelazimo u Parfemsku kancelariju, svi lupite subscribe tamo, znači sad smo na 206 subscribera tamo, da vidimo koliko ćemo sad imati. 211, strava, odlično, to je to ljudi,
vi ste najjači, vi ste gradivna jedinica funkcije. Au, al sam se izlupao. Au, ljudi. Moram da teo sam da kažem onu definiciju za ćeliju, ali nisam uspeo zahvaljujući sok od meda. Aj, živjeli. Viktore, koji je najbolji klon Dior Sauvage-a? Sad ću ti kažem. Najbolji klon Dior Sauvage-a je ovaj. Elixir. Evo ga. Ljudi, ovo traje koliko nećeš. Aura lupa šamare u hodniku. Znači, u hodniku moje zgrade, kad prođe sa ovim parfemom, znaš ono, kad se ne poznaješ sa komšnicom, kad si samo na čao čao, prokomentariše parfem. Ne pitaj kako znam. Ajmo dalje. Dakle, svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija, tamo smo od naredne nedelje. Idemo dalje. Kazmat Čimajev je UFC borac. Nešto sam se ja istripao, izvinjavam se. Veliki pozdrav za svu Ultimate Fighting Championship braću. Dixon, brat moj, donira 2 evra i 49 centi, kaže. Stigao je Elysium, jedan čekam da malo sazri. Ali vidi, jedno upozorenje za sve ljude koji kupe taj parfem. Generalno, bilo koju varijantu Elysiuma, da li kupujete Flaviju, da li kupujete Rođu, naravno Rođa je tata. Evo ga. Znači, ja kad stavim moj parfem, i to je bilo 2019. godine, kad sam stavio ovaj parfem, ne, 2018. godine kad sam ga nosio, to što je sad ovo. 2018. znači to je pre 6 godina. Znači, čim je izašao parfem, ja ga stavim, nakon 20 minuta ništa ne osjećam, Dixone, tako da se ne brineš, ako ga ti ne osjećaš, samo ga pusti. Znači, stavi, vidi, 7-8 spreva ti je vrhunac, nemoj preko toga. Znači, tako skupo miriše i toliko lepo traje, a ti ga ne osjećaš, ne smarate. To je recimo zašto volim Roger Parfums Elysium. I za, brate, za 200 evra vredi samo tako. Tako da, znaš, sazriće, ali opet nemoj da čekaš, nema potrebe. Miloš Delić, Tom Ford, Neroli Portofino ili Mandarino di Amalfi? Naravno, Mandarino di Amalfi uvek. Elysium nema šta nema od noca, slažem se, Aco, bukvalno. Samo da imamo, Viktorija, koji Montale Paris bi mi preporučio da baš drugo traje Blind Buy? Ne znam šta voliš, ali vidi, ubedljivo najjači i najtrajniji Montale jeste ovaj Arabi. Znači, ovo traje do trenutka kada bi trebalo da se okupaš. Znači, pazi, okupaš se, staviš ovaj parfem. Nakon 24 časa, već 36 sati, počinje da ti smrdi ispod miške, znači vreme da se kupaš, ovo i dalje šije, eto. Sve sam ti rekao. Ne, ali stvarno nemoj da mi veruješ, znači uzmi pa testiraj, idi u parfimeriju, stavi na ruku, testiraj, nemoj da mi veruješ. Kad izlazi cela tvoja kolekcija, Mandov? To je jedna tema, smislio sam ideju šta hoću da uradim sa mojom kolekcijom, morat će da bude malo smešan video, pa ćemo da vidimo. Ok, to nije baš klon EDT-a, kratki. Kratki jeste. Ako misliš za Armaf... Armaf... E... Armaf... El... Ovdje kaže Creed Aventus i Dior Sauvage, brate, veruj mi, Sauvage toaletna voda ili EDPR možda. Ali, brate, razlike su minorne. Viktore, parfem za proleće i leto, kaže Mihajlo Obrenović, sa performansama kao Reto Bako nije bitno koliko para. Sa performansama kao Reto Bako. Parara, para, parara, para. E, ljudi, moram da prokomentarišem ovo. Je li neko probao i parfem? To me zanima. Znači, ja se sećam, u moje vreme youtuberi su ga hvalili ozbiljno. Razmišljam se da ga kupim. Letnji parfem, evo ti ga, brate. Užasno jak letnji parfem, nišane.
neko će reći Karađoz, ja ću da vam kažem Karagöz, zašto se tako zove, ako ćemo baš po turskom da budemo pravilni. Imam Prada Ocean, jel bi mogao da uporediš sa Prada Carbon? Mogu, ovaj Carbon je više metalni, bukvalno tako, dok je ovaj više sapunasti Prada Ocean. I jedan i drugi obožavam, ne znam šta ti kažem. Parfemi za faks do 100 evra, Deadpool. Deadpool, samo sekund. Pato, Jean Pato for men, pita Bane Novović. Bane, nisam imao sreće da probam taj parfem još. Volao bi da ga probam, nisam, ne znam da se proba u Srbiji uopšte. Šta smo teli? Viktore, koji parfem do stotke da cepnem sad za proleće i za leto? Bukvalno sam to odgovorio, Vuče. Slabo pratiš, ili se isključuješ, ili i ti ovaj, cepaš sok od meda ko ja, pa ti promakne. Au, ljudi, kad će lista za proleće? E da, zapišite, ljudi, top lista za proleće ide u subotu. Znači, za 6 dana imate moju top listu. Imaćemo jedno gostovanje na toj listi, tako da, eto, toliko mogu da otkrijem za sada. Au, bre, šta je pitanje? Ljudi, ja hoću da odgovorim svima, ali ne mogu. Mnogo vas je i to mi je drago, iskreno. Sergio Facento mišljenje. Miriše na osveživač za, ono, veš, sveži, jako prijatan i jako jak. Ne kupujem kreatore. Šta kaže? Nisam te to razumeo. Ajde mi da odgovorimo, lupite like, naravno, slažem se. Kratki. Beast Mode Signature Parfum za sve prilike i godišnje doba, a da nije sladak. Imaš ti kakvih predloga? Razbijem glavu o mjesecima, ne želim nešto prenošeno kao Club Donate Intense, a da nije skupo kao Ganymed. Brate, samo jedan parfum može da uradi to što ti hoćeš. Evo ti. Aqua di Gio Parfum. Ne pitaj me zašto, da ne se ne ponavljam, već sam pričao o ovom parfemu. Evo ti ga. Da neki letnji scent brutalan za komplimente, Dolci. Evo ti ga. Jedan od njih. Pričat ćemo polako. Ima još jedna za leto, tek je počelo proleće. Da odgovorim bre bratu što me pita za Tony Iommi. Znači, stvarno nema smisla. Ja krenem i zaboravim. Sergiov Tony Iommi Monkey Special. Wow. Kakva kutija od parfema. Kakva boca od parfema. Ma ovo je perfekcija. Kakav miris. Jedino, znači, što bi mogao da ga uporedim? Kao recimo neki Killian Back to Black, Roja Enigma, ono sve, znate onaj moj fazon. E, ovo vam je to. Samo što ima recimo neku notu ruže koja mu nije previše glasna, osjeća se, ima recimo notu manga, što je interesantno. Ali u ovom parfemu ruža daje svežinu, nije previše onako ruža da smeta, ali definitivno ne znam da li bih je izbacio. Mislim, ono, ajde da ga volimo onako kakav jeste. Tako da, eto, toliko za Tony Iommi. Preporuka, pitao me da li može za clubbing i to, apsolutno. Ali ovo je clubbing sa, kako bih ti rekao, ozbiljnim ljudima, sa ljudima koji imaju para itd. itd. Nemoj da ga bacaš za ovaj ono, neki splav i tako dalje. Cena je vrh, nisam video nigde jeftinije, Mismić. Ne znam na koji misliš Mismić, brate moj. Samo da vidimo. Koja je po tebi bolja preporuka Ypsilon, to jest bolja kopija Ypsilon Ypsilon EDP, pita Zmaj. Fakar ili Mega Man? Fakar. Latafa Fakar ubija koliko je slično. Odgovorio sam iz Zmajče. Zaboravio se da odgovoriš na parfeme za faks do 100 evra Deadpool. Pa, eto, jeste, pročitao sam, a nisam odgovorio. Recimo sad za leto za faks ja bi nosio samo ovaj parfem. Flavie Elite, znači Koroja Elysium. Samo, inače, ovo sam okačio, ne znam da sam ovo kačio na story, ovo mi je najjače. Znači, toliko je krenulo kidanje oko ovog parfema. Vi mi pišete u komentarima, odnosno u inboxu na Instagramu. Ne mogu da stignem da otvorim koliko ste mi pisali na parfemu. I sad, očigledno da, ono, trenutno dobijam veliki broj poručbi, Arnold Vodi citiran, parfema kolege daju sve od sebe, dajući svakoj mušteriji u susret, oko rokova dostave. U momentu rasprodaje svih količina, kolege će ažurirati stanje na sajtu. Brate. Hype master.
Za koje vreme je parfem iz pošte? Evo ti Vuk Pavić. Evo ti ga, brate, pa za proleće i leto. Evo ti ga parfem iz pošte. Znači, ljudi će ga pamtiti kao parfem iz pošte. Ljudi, ja ne znam da li gleda ovo sada ovaj, jedno šaltijski šalteruša. Znači, ona se raspametila. Ajde, neću da pričam sad, ovaj, nije kulturno pred live. Doktore, može neki irisni pudrasti parfem, Andrija Jovanović? Pa, brate, gde ćeš bolji irisni pudrasti parfem od... Znači, ne Intense, nego Dior Homme Original. Stara formula, tata. Ovo je parfem koji je proslavio pudraste parfeme serijom. Dakle, šta smo rekli, parfemi za faks. E da, vidi ovako, još jedan parfem za faks. Ko me to biše pitao? Zaboravio sam. U svakom slučaju, i šta misliš o Gucci Guilty Elixir? Kako je Bogu ako je meni ovako? Odličan nickname. To mi je omiljeni Gucci parfem, iskreno. Znači, Dior Homme toaletna voda 2020. za faks. Neću kažem veruj mi, ali samo kupi i zahvali mi se posle. Dragan Božoki donira 500 kinti, njegova peta donacija u klubu donatora. Hvala ti, brate. Kaže... Viktore, šta misliš o Trajan Electimus i da li može preporuka za neki sveži parfem, a da nije Luna Rosa, Sculpture, Alain of Cladonit, Bodo Jour, do 100 evra, hvala ti unapred. Živ bio, brate. Hvala ti na, ovaj, na 500 donaciji za 500 kinti. Razlika između Dior Homme 2020 i Original. Original, znači ovo je, ljudi, svež parfem sa notom drveta i citrusima, a ovo ovde, Original, je parfem sa kakaom. Ovo je pudrasti parfem sladak sa kakaom, više, manje više čokolade. Afra 9PM mišljenje, dan mola. Vidi, to ti je najbolji parfem sa vanilom koji možeš da kupiš do 50 evra. Ima notu kruške, traje koliko nećeš. Elem, da odgovorimo mi Draganu Božokom. E, sad nijem koliko ljudi, znači još jednom za vas koji ste sad ovde novi. Novi YouTube kanal za uživ uključenja za Čovjek Parfem Show, od sada će biti Parfemska kancelarija. Znači, svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija, imate u komentarima pinovano, Naranđa je napisao da zapratite gde je tačno. Evo ga, 226 pratilaca, ljudi, to je to. Zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija, ovo je posljednji live stream na ovom kanalu. Zapratio Matija Vučković. Hvala ti, Matija, veliki pozdrav za tebe. Najbolji parfem od Acqua di Parma. Meni najbolji Acqua di Parma parfem jeste obična kolonija esenca, onaj crni. To mi je najjači. Samo da pokažem, bratu, pa se vraćamo na donaciju. Esenza. Evo ka. Rekao, brate, koja je šansa da pogodimo pravilno da napišem. Ovo mi je ubedljivo najjači Acqua di Parma parfem. Sveže, čisto, gospodski, a traje bogalca. Najbolji muški Jean Paul Gaultier parfem za svagodišnje doba. Teško, brate. Karolina, nisu ti oni parfemi za svagodišnje doba. Ama baš ni jedan. Jedino prvi Le Mal, ali on nije nešto mnogo. Wow. Viktore, šta misliš o Urban Elixir Arma of Trajnost? Igor. Igore, rekao sam, traje koliko ne želiš. Znači, možda i prejak. Sad pitali ste me ko je najbolji klon Dior Sauvage-a, rekao sam on. LM. Da se vratimo na donaciju od Dragana Božoku. Znači, Trajan Electimus. Vidi, moram da ga gledam na fragrantici, zato što nisam... Pa vidi, nisam ga... Pomiriso, čini mi se, Trajan, da vidimo šta je zapravo Trajan. Trajan, evo ga. Trajan Electimus. Citrus, amber, dobro. Dobro, da vidimo na fragranci šta kažu, na koji parfem slično miriše. Na Bakara True, šta si me pitao? Pa vidi. Ne znam šta ti kažem, ovo vidiš ovde koliko glasova ima, znači ovo je već odrađena priča. Znači neki njihov bakarat, nisam ga probao, ali vidi, nepopularno mišljenje, ja kao ono, čovjek parfem, ja volim
Baccarat Rouge. Volim da ga nosim, volim da ga osetim i na muškarcu i na ženi. Ne kažu, brate, to ti ženski parfem. Vidi, kad sam bio u kafani pre mesec i nešto dana, kad je ušao čovjek sa ovim parfemom, mislim Baccarat Rouge, raspametio sam se. Ali toliko sam morao da ga pitam, da odem za sto da pitam koji parfem nosi. Toliko. Toliko. A sad preporuka za sveži parfem, a da nije Luna Rossa, Sculpture, Armand Clavinet, Bodo Jour i tako dalje. Dobro. Ovo je već izazov od AC. Znači do 100 evra. Evo ti prvi. Ali vidi, ovo je malo na ozbiljniji. Znači ovo je malo ozbiljniji citrusni parfem. Aqua di Parma, Colonia Essenza, moja topla preporuka. Eto, moj omiljeni parfem od Aqua di Parme. Dalje. Armand Odyssey Tyrant. Ovo se radiše da li da poručim. Brate, realno je smešta cena. Almar, Ajmal Silver Shade, ja sećam, probao sam ga kao Armaf Siage ili kao Silver Mountain Water. Ovo je dobra priča. Mislim, pogotovo za ove pare, ovo je već krađa. Šta smo beše pričali o svežim parfemima do 100 evra za Dragana. Dobro, idemo dalje. Ovo me kopka ozbiljno. Lacoste Essential. Ajmo ovako. Idemo na parfemi. Znate ovo već ono naše. Parfemi muški. Imamo koliko imamo pratilaca na kancelariji. Da vidimo to i da vidimo kako stojimo sa... koliko sam je live-o. Dobro. Super. Fino. Ok. Lupite like. Ljudi, idemo na 220 lajkova. Jer zašto da ne? Može nam se. Idemo, znači, cena, filter... Cena do 110 evra. Molim te, nemoj da baguješ. Evo ga. Najprodavaniji parfemi. Idemo na ceni skuplji prvo. Znači sveže. Victor Influencer, kapiraš bio. Parfem iz Porsche. Evo ovako. Dobro, Carbon, to smo rekli da nećeš. Na šta bi ti bilo dobro? Ko voli Killian Vodka on the Rocks, Abercrombie & Fitch Fierce i tako dalje, ovo je banger. Znači, crna bočica, nikad svežiji, nikad hladniji parfum. Recimo, ovaj parfum te hladi kada ga staviš, a traje da guši. Citrusni sveži parfum traje da guši. Foconero od Tiziana Terenzi brenda. Idemo dalje. Znači, to 100 evra gledamo. Evo ti Armani Aqua di Gio EDP, vidiš već na ekranu. Cosmic Pepper, to je Dragan preporučio, nisam ga probao. Ovo je jako lep parfem. Ovo je, brate, ali vidi, nije jak, ali da ga staviš da uživaš. Frappan Lumanist. Oči, ja kad hoću da uživam u životu, stavim ovaj parfem, leti. Mazite koliko je lep. Mazite po nosu koliko je prijetan. Koliko ja vidim, to je to za te pare, brate moj. Evo ti recimo Oud Lemon Mint, za one koji vole Mansera Oud Lemon Mint. Jak parfem za leto. Colonia Essenza, to smo već rekli. Pa eto. Cedra Boise, ako već nemaš, moraš da imaš. Zato što je karakteran i jak. To je to, brate. Dao sam ti donacija Bože, dao sam ti predloga brda da razmišljaš. Evo ako, kada ne bi meni zabagovao ovaj live, bilo bi strava. Možda mu preporučiš French Riviera. French Riviera obavezno. Ali videli smo na početku live-a da ga više nema. Nema ga ni u regionu više nigde. Da neki parfum za leto nije toliko citrusan do 50 eura. A šta da bude, brate? A šta da bude parfum za leto? Viktor, jesi imao susreta za kraj pričam Blond Amber? Jesam, Igore, Pajtiću, ali zagušljiv mi je bio, moram malo popijem vode, ljudi, znate ono moje. Ko ima najjači cug na Balkanu? Čovjek par, gledaj se, lupite like.
prvi cug Balkana. Čovjek parfem, a uskoro parfemska kancelarija. Koji je bolji klon Elysium of Lavi ili Paris Corner? Rekao sam, i jedni i drugi su strava, za leto, leto za vrućine Paris Corner, za proleće i standardno leto Flavija, Elite. Tražim mandarinu kao iz Paco Rabanne Legend. Brate, to ne postoji. Paco Rabanne Legend ne postoji. Postoji Mont Blanc Legend. Propustio sam i donaciju Hitman. Hitman, izvini brate, ali sad ću da izvršim... Ne smijem da kažem šta, ajde. Pratit ćemo se. Izvini, brate, ne znam kad je bilo. Izvini, Hitman. Treća donacija Hitmanova, kaže. Zanima me u vezi, posjedujem Fucking Fabulous. Zašto postoje sa cenzurom i bez cenzure? Gluposti traje vrlo malo, nisam nešto prezadovoljan. Hvala ti prvo na tvojoj trećoj donaciji i hvala ti na 250 dinara. Jako zanimljivo pitanje, mogu bi da napravim video o tome. Evo o čemu se radi. Kratka lekcija o... Evo, kratka besplatna lekcija za sve vas. Fucking... Znači, kratka lekcija o ovom parfemu sada na ekranu. Tom Ford Fucking Fabulous EDP. Imamo ga ovde. Međutim, vi koji pratite parfemski svet, znate da postoji ovaj parfem gde, samo da imamo, sad ću da vam pokažem na slici. Evo vidite na ekranu, pogledajte na ekranu. Znači, ovo fucking ima crvena linija na nekim parfemima. Da bismo došli do toga zašto imamo crvenu liniju, moramo da dođemo otkud zapravo Tom Ford Fucking Fabulous uopšte na svetu. To je bilo, ako se ja ne varam, 2018. godine Tom Ford na New York Fashion Week, odnosno nedelji mode u New Yorku, lansira uz njegovu modnu kreaciju parfem limited edition, odnosno ograničenu seriju parfema od samo 1000 komada, ja mislim, ili 100 komada, mislim da je bilo 1000, gde je bočica parfema pod ovim šokantnim nazivom koštala 1000 dolara. Rasprodalo se, ljudi, možete misliti ovako. E sad, Tom Ford je bio u fazonu, pa što bismo onda stali ovde, hajmo da ga stavimo u masovnu produkciju. Međutim, šta je problem? Zemlje. Zemlje, ne mogu da kažem arapske, ajde kažemo arapske, znači zemlje na Bliskom istoku, koje su znači pod šerijatskim pravom, odnosno koje su pod, eto da kažemo, striktnim zakonima o, recimo, kockanju, vređanju i tako dalje, oni nisu mogli zakonom da uvezu ove parfeme. Znači, njihov zakon, šerijatski zakon, nije dozvoljavao da se uveze bilo koji proizvod na kome je psovka. Jer svaki proizvod kada se unosi u registar, mora da se prevede, a onda bi bilo jebeno fantastičan, jebeno lud, kako god. I oni su rekli, mi ne možemo da uzmemo da uvezemo ovaj brand, a vi znate da su Arapski Emirati i tekako dobre mušterije za parfeme, da ne kažem, ono, jedno od najjačih. Tako da, zbog toga, da bi mogli da uvezu u Arapske Emirate ovaj parfem, Tom Ford se dosadio i samo nalepio crvenu nalepnicu preko ovo fucking. I čiča miča i gotova priča. Toliko. Šta mi je o Flavia Coral? Flavia Coral je najbolja klončina Tiziana Terenzi Kirkea. Potpisujem. Evo ga. Hvala ti na donaciji još jednom i hvala ti što si me podsjetio, izvini. Sve Mirko, kaže, uzao sam Marmov Club Denuit, odvrtan mi je, tražim sapuna si čist svež parfem, molim za preporuku, hvala, Sve Mirko. Sve Mirko, sapuna svež parfem, znači ako imaš do 50 evra, gledaj ovo, Flavia Elite, to će ti se dopasti i dopašće ti se naravno parfem iz pošte, a to jeste Armav Odyssey Tirant. Onda, šta imamo još? Sapunasto. Vidi, najbolji sapunasti parfem, ono, kralj sapunastih parfema jeste
pored Prada Ocean, Prada Carbon. Jel dobar taj iz pošte, da li da uzmem? Matori, kad bi ti video koliko meni ljudi je pisalo da je kupilo taj parfem i tagovalo me na storijima i zahvaljivalo se, ne bi se uopšte pitao. Samo je, znaš šta je realno pitanje? Realno je pitanje kad će se rasproda. Znači, pošto je toliko hype krenuo, pitanje je kad će se rasproda, ako već i nije rasprodat. Viktor, imam Celestial French Riviera, šta bi mogo da kupim sledeće? Mihajlo Obrenović. Oh, brate, kako dobra kolekcija. Zamisli da imaš samo ta dva parfema. Pa ja bi, brate, iskreno, ja ne bi morao ništa kupujem celo leto. Ali ako hoćeš nešto, recimo, da dodaš za clubbing leti, brat ti preporučuje Leighton, odnosno Alharamein de Tour Noir, isti su. Bar Baffler. Jo, brate, izvini, Bar Baffler, izvini. Sjetio se da je bila donacija, izvini, molim te. Bar Baffler, prva donacija i 2 evra i Viktor preskočio. Izvini, još jednom, Bar Baffler. Ajmo još jednom. Dakle, mišljenje o Loewe Esencija EDP i sve to sa novim YouTube kanalom. Hvala i još jednom da podsjetim, da iskoristim priliku. Znači, svi zapratite novi YouTube kanal koji se zove Parfenska kancelarija. Imate pinovan komentar od strane Naranđe. Od sada će YouTube i uživo uključenje, odnosno Čovjek Parfem Show, biti na kanalu Parfenska kancelarija. Do tada, eto, šta vam kažem, zapratite, evo ga, 246 pratilaca, idemo na 250 ljudi. Ajde još četvorica koji sad gledaju, znači svi zapratite Parfemska kancelarija YouTube kanal. I ako gledate nakon uživo uključenja, ja ću vam u komentarima dole pinovati link kanala da možete da odmah zapratite novi YouTube kanal gde ćemo raditi uživo uključenja svaki nedelje od 21 čas i imat ćemo još jedan termin za live streamove, jer zašto da ne, volimo da se družimo i da ćaskamo. Parfenska kancelarija jeste novo mesto za naše uživo streamove. Ajde, vidimo koliko sad imamo ljudi. Idemo. 253, to je to, brate. To je to, prešli smo igricu što se meni tiče. Ne moram uopšte više da vas podsjećam, ali ajde, podsjetit ću vas još jednom na kraju live-a, jer se uskoro bližimo live-u. Ali do tada, Bar Baffler je pitao, Loewe Esencija EDP. Šta je Loewe? Mislim, odmah da vas se razumemo, to se sigurno ne izgovara tako. Verovatno se kaže Loewe ili kako već. U svakom slučaju, možda i ne, možda sam sad izblamirao. Zahvalite se Sok od Meda, ako sam se izblamirao. U pitanju jeste španski brend, onako baš španski, L-O-E-V-E. Ja sam probao te parfeme kad sam bio u Španiji i mogu da vam kažem da su zanimljivi, ali ima mnogo, mislim, zanimljivi jedan general u smislu bočica, pogledajte boje bočica. Ali, brate, koliko ima dosadnih i bez veze parfeva. Pardon, elem, koji tražimo Loewe Esencija EDP, a ubrate šta ih je? Loewe Esencija EDP, je li to ovaj Bar Baffler? Ja mislim da jeste. Da li sam ja probao ovaj? Similar to Creed Aventus. Aha, eto ti. Kažu da miriše slično kao Creed Aventus. Vidi, 300 ljudi je na Fragrantici glasalo da ovo miriše kao Creed Aventus. Mislim da nemamo dilemu. Pa pazi, znam da je bio jedan koji mirisao na Creed Aventus. Opa, vidi komentar. Loewe improved on Aventus. Znači, ovo je unapređena verzija Aventusa. Note koje ne biste očekivali da se uklopaju Aventus, za mnogo manju lovu imate u Esencija EDP. Imam i Aventus i ovaj parfem i preferiram ovaj. Performanse na mojoj koži su uporedive, znači malta ne isto kao i Creed. Wow. Ok, moramo da probamo ovo, Bar Baffler. Hvala ti, vidi, hvala ti na preporuci se, ako budem išao u Španiju, mada sumnjam, ako ove godine budem išao u Španiju, javim utiske. Nikola Marković, a zašto je oprošten live, tek sam sad ušao? Opet, znači, rekao sam, uživo uključenje od sada na kanalu Parfenska kancelarija, da se zna. E tako, gde smo stali sada, da li je dobro ovo iz pošte, jeste, Alharamein de Tour Noir EDP, rekao sam već šta imam u ovom parfemu, znači ovo vam je
preslikani Layton. U otvaranju, znaš, kao ima malo razlika, ali posle 10 minuta, brate, srećno da nađeš razliku. Srećno. Koji je najbolji parfem za zimu, posebno... E, ajde ovako, opet si mi propusti donaciju, ubiću se. Samo sekund, ljudi, ajde, znači, jedan bate je pitao koji parfem da kupi devojci arapski do 50 evra, ja sam pročito, a nisam odgovorio. Samo da mu pomognemo, bata pita za devojku, respekt za to. Ove, što hoće devojku da oduševi. Vidi, ako je baš granica 50 evra, brate, čekaj, sklonim ovaj sok od meda, tako. Dodaj još 4 evra i bit ćeš mi zahvalan, znači, uštekaj još 4 evra i uzmi Club de Nuit Imperial. Ovo je rađeno kao Parfums de Marly Deline Exclusive, samo što je toliko sočan i jestiv, nećeš moći se odvojiti od devojke. Veruj mi, ne pričam na pamet. Ovaj, kad se osjeti na ženskoj koži, brutalno je. Onda, druga varijanta jeste Al Haramein Laventure Femme, isto miriše kao Creed Aventus, vidi, ženski naravno, ne muški. Creed Aventus je specifičan po tome što ima notu breskve u sebi. Jako je prijatan za nositi i za malo karakterniju devojku je. Ne mogu da kažem, ne baš za svaku. Znam da ima odjak za ženske parfeme, da li su nešto izdvojili da valja. E, ovo je strava. Ovi preporučuju. Ajde, ako gledamo baš ispod 50 evra, Ajmal Amaze. Ovo miriše na prozračno cveće, ali koga je obasjalo sunce. Mogu ti objasnim koliko je ovo prijatno i sveže, vazdušasto, morsko i onda tek cvetno. E sad, idemo da se vratimo na donaciju od Hitmana koju sam propustio. Evo ovako. Hitman 032 kaže sledeće. Donira 250 dinara, hvala ti vrati na donaciji, kaže ovako. Koristim i onaj unisex Kila Angel Share od 50 ml, neki kažu ženski parfem, ali šta ti misliš o tome? Vidi ovako, brati, ja imam Angel Share. Angel Share, samo da imamo. Angel Share. Aha. Brate, ja nosim jedan i drugi. Znači imam Angel Share, ovu skuplju varijantu, i imam Paris Coin Fire Your Desire, i imam čak i Camra. Mada Camra ne miriše na Fire Your Desire, na Angel Share, on miriše više na Stronger With You Intensely. Ali, Fire Your Desire, opet kao klon Angel Share-a nosim isto kao Angel Share. Međutim, ja sam nosio taj parfem na nekoliko noćnih izlazaka, sa društvom uglavnom, znači ono, boys meeting. Svi su mi bili u fazonu, matori, šta si stavio, kako mračno miriše, itd. Da li je to ženski? Ne. U otvaranju mogu da razumijem, zašto mene malo u otvaranju, malo počne na Baccarat Rouge, pa taj deo može biti ženski. Ovako, na muškoj koži, začinjeno, slatko i mračno. Dobio sam, kažem ti, komentar da miriše mračno, ortak i bifuzon, koji je to mračni parfem? Šta je to mračno? Killing Angel Share. Nek se zna. Hvala ti na donaci. Imamo Filip Stefanovski, 100 denari donirao, hvala ti brate, pozdravljam te i veliki pozdrav za Makedoniju. Kaže, koji je najbolji diptik za proleće i leto? Idemo na Fragrantica, ja mislim da je to ovo posljednje, da, ovo je posljednje pitanje za večerašnji live i realno posljednje pitanje, vjerojatno posljednja donacija na kanalu Čovjek Parfem za live streamove. Tako da, ajde baš da vidimo ko će da ima posljednju donaciju ikada na live streamovima na Čovjek Parfem YouTube kanalu. E tako, za sada će to biti Filip Stefanovski. Elem, kucamo. D, I, ne, kako se piše. Tip, ti. Ok. Imaš dva, Filipe, imaš dva najbolja parfema za leto od brenda Diptik. Prvi jeste parfem koji je proslavio ovaj brend, a to će naravno biti Diptik Philosikos. Samo da ga nađemo. Šta je brez svojim limited editionima? Evo ga, Philosikos EDP, mada ima i toaletna voda, mislim. Evo ti, ode toalet. Znači, idemo... Imao je još jedan, ali da me ubiješ ne mogu da setim. Ojedo, mislim da je. Samo da imamo da li je ojedo. Mislim da jeste ojedo. Ono ima morske note, citruse i tako dalje. Jako isto prijatan.
Nije, nije ovo taj morski, ali je jako prijatan. Znači, ojedo, ojedo. Kao da su mu se ojele ove butine. Ojedo, filosikos. Samo da vidimo koji je to parfem. Znam da... Olene ofrezija. Lo... Florabello. Da li je Florabello? Jeste! Jeste, Florabello. Prate, kakav sam car. Ne pomirišem, bar sam 6 godina, znam ga na pamet. Znači, ovo ti miriše na more i jako je prijatno. Viš kao ovakva disala i tako dalje. Jako prijatan. Hvala ti još jednom. Opa! Evo, krenuo je voz donacija. Znači, imamo ovako. Naranđa donira 100 dinara. Miss Mić, koja donacija je moja po redu? Ne znam, brate, koja je donacija ovaj po redu. Da, postoje šansa čak da neće biti donacija na novom kanalu dok se ne ispune neki uslovi, tako da, evo, ovo su neki od poslijih donacija, da preživi, brat. Šalim se, naranđa sjebo sve, okej. Okay. Brate, jesi li imao komentar lepše polovine na Lejtona? Oda. Oda. Jedna riba mi u klubu rekla, i to je bilo pre 2 godine, rekla mi je da najbolje mirišem u klubu. Mislim, nije da je mirisala sve, ali eto. I naranđa opet donira 100 dinara i Hitman 100 dinara i ja mislim da ti je donacija po redu, mislim. Ja mislim da ti je donacija po redu, mislim. Kreće spamovanje donacije. Vidjet ćemo, još moram da odjavim live, da vam poželim laku noć, pa ćemo da imamo čija će biti posljednja donacija. Evo ovako, ljudi. Ne mislimo o ekonomik parfemima. Ovo je bilo neverovatno druženje za mene na ovom kanalu. Ovdje sam shvatio da preko ovog kanala Čovjek parfem sam shvatio da vas ima koji želite da gledate uživo parfemski sadržaj. Niko ne radi, ja mislim, o... Znaš, ima ljudi koji upale ponekad live stream, ono, tipa onaj Mr. Smelly je recimo često imao live-ove, ali on, ne znam, je, znaš, ono, ima duplo manje gledalaca recimo nego ja. Iako je ono, OG. Pa mislim da je čak i prestao da pravi live streamove, tako da to nije bilo nešto ozbiljno, mada on je realno prvi počeo da streamuje onako baš realno, ozbiljno. Nakon toga, brate, što oprošten live, Matija, znači još jednom, svi zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija, od sada, znači svi naredni streamovi će biti na kanalu Parfemska kancelarija, tamo, evo sad imamo 262 pratioca, svi zapratite taj YouTube kanal, nakačen je u komentar, ovoj bože, nakačen je u naranđi, pinovao sam naranđin komentar, to ću kaže sa linkom za taj kanal. Naredne nedelje u 21.00 imate Čovjek parfem show na kanalu Parfemska kancelarija. E tako, nemamo mesta više ovde, tako da mora u kancelariji. Tako da ću da kažem, ajde da kažemo sad neki ozbiljniji hype oko YouTube streamova. Čini mi se da je nastao na ovom kanalu. Vreme je da ga premestimo na kanal Parfemska kancelarija. Tamo ćemo još jače da gledamo, još češće, samo da znate. Hvala vam na svom ovom iskustvu koje smo imali i hvala vam što ste mi pokazali da ljudi žele i hoće da gledaju streamove, da uživate, da ćaskate sa mnom, da se družite. Ono što ja mogu da vam kažem jeste... Sad ću da pročitam sve donacije, bez brige. Hoću da kažem da u 2024. godini vam obećavam da nećemo stati na YouTube streamovima. Pravit ćemo druženja uživo. Kako i gde, mislim, najverovatnije je sigurno u Beogradu, pošto tu mogu da organizujem ja, ali da znate da ćemo se družiti i uživo, znači imat ćemo i uživo Čovjek parfem show, ne samo preko YouTube-a, interneta, live streamova i tako dalje. Jedva čekam da krenemo sa time. Hvala svima što ste, znači ja prvo zahvalim ovim donatorima, bože donatorima, sponzorima, a to jesu sajt parfemanija.com gdje kupujemo parfeme, sajt gdje kupujemo parfeme, besplatna dostava na 2 ili više parfema, šta još piše ovdje? 1400 parfema, preko 100 brendova dizajnskih niša i orientalnih parfema na jednom mestu i parfemi sa garancijom, 10.000 plus zadovoljnih kolekcionara parfema bira naše usluge, među kojima sam ja, gde sam, ono,
kupio, ne znam, sad već preko 60 parfema. Tako da, eto, ovaj, to je sajt Parfemanija, onda imamo sajt proiparfem.com, sajt gde kupujemo probice parfema. Pre nego što kupujete parfem, da ne kupujete parfem u džaku, kupite uzorak. I sajt fragrantica.com, najveća baza parfema na svetu baju. Ovo je poslednji live stream na kanalu Čovjek Parfem. Mislim, možda napravim neki kao specijal jednom godišnje, ali od sada ćemo sva druženja uživo imati na kanalu Parfemska kancelarija. Još jednom, zapratite, pogledajte na ekranu, znači zapratite YouTube kanal Parfemska kancelarija. Sada već smo, znači za ovaj live smo nakupili, nakupili smo 272 pratioca tamo. Ja verujem da ćemo do sutra već imati 300 pratilaca, a znate šta je meni potrebno? Meni je potrebno samo 300 parfemskih Spartanaca da osvojim ceo Balkan. Prego što vam poželim laku noć, da pročitamo donacije i koja će to biti poslednja ovaj, donacija na, na kanalu Čovjek Parfem. Kreće spamanje donacija, znači naranđa 100 dinara, Hitman 32, 100 dinara naranđa, zadaju ću te, nemoj da me nerviraš. Hale Woolwright donirao 2 bama, pa onda posle njega kaže naranđa 100 dinara, kaže neću. Perun donira 100 dinara, kaže ipak Niš pobeđuje. Naranđa donira opet sa 100 dinara, siguran Perune. Dragan Božoki 250 dinara, poslednji, kaže lako noć društvo, bilo mi zadovoljstvo, družite se sa vama, pozdrav Viktore. Dragane, hvala tebi, hvala svima što ste bili na ovom live-u, hvala vam što ste deo Čovjek Parfem uključenja, hvala vam što ste deo najveće parfemske institucije na Balkanu. Ja vam želim laku noć. Evo ga, Marija donira 100 dinara KG i Hale Woolwright donira 2 bama. Miss Mić zadnja. I to je to, ljudi. Ja sam Čovjek Parfem, a mi se vidimo naredne nedelje u 21.00 na kanalu Čovjek... Ne, na kanalu, opet, evo kako sam pogrešio. Na kanalu Parfemska kancelarija. Posljednja donacija je od Dragana.